I dobrodošli ljudi u naš novi video. Današnji video haos. Pogledajte šta će budu. Da ispade mi sisa, čekaj. Siska mi ispade, brate. Današnji video prankujemo babu. Znači sad se izgubimo janja, neće nas ima 2 sata kući. Ćemo danas šminka sad, mene odaje. I idemo, brate, u grad. U međuvremenu ću ja samo dođem i ću tražim Stefana na vrata. I ako baba ne primeti da sam to ja, ću kod mene malo glačka. Ćao, baba Slave! A ako baba ne primeti da sam ja, onda ću se presučem i ću uđem i tu će bude haos. Koja te kurvetina tražila? Da li si ti normalan, da li ovo je, da li ono? Ali Anja će bude 300%, neće smeo da Anja će vidimo koja će bude. Uglavnom, idemo da mi samo Anja stavi karmin i idemo oko kod babu. Ali ću se pretvaram totalno ženski glas i oko ću stavim kosu napred da mu ona ne bi vidjela. I ako uspijemo da mu prankujemo, dolazimo u stvari i tu će bude show kako me tražila, pa onaka kada je baba da uvija i ja majko bila. Idemo, Anja, samo krmina mi staviš, može, a? I malo rumenilo. Ajde, se šminkamo, brate. Ajde. Što hoćem? Gdje ste ljudići? Kreći šmink, pazi mi si se, da. Pa reče na usta je bente. Čekaj, stani. Tu će se vidiš. Lele. Budi tako. Koje ja radim od sebe, brate, zbog vas da se smijete. Ljudi, očekujte još luđi klipove, ovo ništa nije, brate. Tek smo počeli. Uj, a što mu branja ovoliko izmu sebe? Pa to je fora oko. Ma jebeš foru, već u brišli stoji. Kako nego što miriše? Kako miriše? Pa miriše. Ja od ziza će mi ispadno. Čekaj. Da, kuda ti stavimo dve? Ajde. Ljudi, mi smo u haosu da je sve dok smo sredili, dok se ja preslučajem. A ovo ti precrtam usta? Ajde bre, cica došla. Ja ništa ne vidim. Ti kaže, babo došla neka silikonjara. Ja da, ako se nasmejem, brate. Nemoj da se smeješ. Noći mi sve što bude, ljudi moraju budemo ozbiljno. Ljudi, Janja stanemo ovdje. Baba je otišla do grad. Dolazi i zvao sam mu za 15-20 minuta, tako da pravimo pauzu. Čim baba uđe, ja idem u pomoćnu Sanju, Anja će se sakrije. Kamerman će bude drugi, neće bude Anja da ne bi ona posumnjala ništa. I onda evo vidite moju šminku. I da vidimo reakciju će tražima. Kao nema šansa da me primeti, ja ću oko kažem. To će bude haos, brate. Ja ću oko kažem. Idemo da vidimo reakciju. Znači čekao babu, čim baba dođe, krećemo akcija. Ako me baba ne primeti, dolazim poslije, znači kaže koja me tražila i šta me tražila. Uživajte. I subscribeujte, lajkujte i komentarište. Lajkujte se. Da. Idemo sad, baba je sama. Ja ću kažem samo dio sam nije čuo, tu je Stefan. Ti ideš kupada unutra. Pobri Mihajlo, pa ti snimaš tu i sad. Gledi ga. O Bože, gledaj. Ma kva je privođena ti na ovdeka? Stefan ima. Kdje ga prima Stefan? Kakav Stefan? Ma šta će ti tebe Stefan? Dogovorili ste se. Mora sta se prenapolje tam da ne uzem jednu mošku da ti Stefan tu i šta će ti tebe Stefan? Stefan je oženjen, ima ženu, ima decu. Ma nemoj, nema go žena, nema gi deca. Mora idi bre tamo da te ne jurim ja od ovde. Sram te bilo. Devojka došla ovdeka traži Stefana. Mihajlo, šta snimaš ti ovdeka? Kuj te tebi isprotija da ti to snimaš, da doda ovdje nekve žene ti ne traže Stefana? Goleme domaćice došle traže Stefana ovdeka. Ja ne znam šta će mene svakakve žene ovdje po kuću. Čuvatim da utepam i njega i njih. I gotovo. Ja ne mogu više da se borim ovdeka. Zlatna dečicu ima, on će ga traže žene ovdeka. Traži Stefan zbog kljeba. Za kome treba Stefan? Će da mi izvineš, ne znam nijako raboti s njega. Ne znam ko će. Traži Stefana. A gledaj koju lepoticu moj Stefan ima. Čerkicu. Ona će tražim Stefana, treba mi Stefan. Gospodja sa žutu kosu došla ovdeka na naranđastu. Namisli mene me mnogo briga. Može ona da turi i belu kosu, a ko će mene uopšte ona ne interesuje.
Без тебе. Šta je bre? Без Šta je тебе сто bre? војне. Švolerašu ni jedan. Šta je? Kude ti Anja? Ко другарицу го остави. Ostavija si go kod drugaricu. Михајло, деси ме. Kod drugaricu si go ostavija. По куќу. A ovdje kad te traže neke žetine, Ма žetine. завршавам си неке работе мало. Какве работе bre završavaš? Odakle ovaj žene što te traži ovaj žena ovdje kad tebe sak? Која жена? Ne znam neka Не знам која, мора ми кажеш, ја многу има. Ti nisi normalan ako mnogo ima. Па многу. Пеше. Која била? Sa snaranđastom Ајде, kosu. ке ќе дојде до мене да ме тражи. Tražite bre života mi tražite ovdje. Tražim Stefana, treba mi Stefan. Šta će ti rekao Stefan? Не е нас голем стомак, она трудна. Ако е тој тај. Otkud znam, siske ne su toliko goleme da možda bude trudna stomak. Ма nije, те погрешила Ja е se крај mora како beži си bre tamo bre, ja se preturi kad go vido. Погрешила е куќу. A Stefana nije pogrešila, u drugu Па има kuću. доле Стефан, у суседно. Kude bre? Па доле. Ne, dole nema Stefan. И какво мене ме тражи? Traži Stefana. А што Треба ме ми нече Стефан. собу там да ме се чека? Ma nemoj, Там преку пут има вруќо. ma nemoj. Заво? Kako pa ne? Ништо не знаеш. Anju ispratija kod drugaricu na devojku naredija. Нема на иđања. Ženetina nekada dođe ovdje kada Нема на иđања. da te traži, neka ne, i da ne naiđe, ja ti da ovaj kažem. Ja neću da sakrijem to od nju. Ти еден 30.000 да ќутиш. Ma može mi da daš i 300.000, ja neću da ćutim. Молим те. Znaš li ti da to nema cenu, to ne možeš ti da platiš uopšte? Дај ти еден 30.000 да ќутиш. Ne. Ne. Ово ме гледа паре. Ne, nemoj da mi davaš pare, uopšte neću Ако pare. ќутиш ти за пари, но требаш Анју да ќутиш. Ne. Знам те каква си ја. Ne. Ja ti kazujem, neću ti pare. Колку да има? Koliko hoće neka ima, nemoj si ne da ripaš, će pare. 30.000. Ne. Nećeš за 30.000? Neću 30.000. А какво ти кажеш? Ти немаш докази, ја ќе кажем. Погрешила не каже ти на тамо. Ma nemoj, Stefana, da pogrešila, odmahniš. pogrešila što ne reče daj mi Zorana, kuda je Zoran, nego vika Не се Stefana. лепо разумела. Ma nemoj, nisam razumela. Ja sam glupa, ne razumijem. Па куде оде? Остави ми Izviniti, број. ja jest da nemam fakulteta, ali imam... Остави да ми број. Ти Ања на 14 ништо не број. Ja ću Anji da kažem čim bude došla gospodin Gostovija kod Ја ми drugaricu. кривни дужан доđem iz grada ti me napadneš odmah. Какво sam kriv što me traži? Ja nisam kriva što je ona došla ovdje na kapiju. Ono na može vrata. ovdje koji hoće da me traži. Svi znaju kude sam. Ma nemoj, Nisam ja kriv. što te ne našla tam kude si, nego došla ovdeka. Pa pogrešila, ja sam rekao si budem doma, ja pa zaboraviš što Anju treba porano da bude zem. Ma ti nisi normalan dečko, da ti ja tebi Možda i kada tražila. Ne, tražila je Stefana. Ako si ti Stefan, ti si Stefan. Stefan li si ti? Šta da radim, kako da sad da upozove. Ću upozovem da ja dođu u sobu, ti čuti. To si pa nema ni... Stefane, Ajde bre, tu isteram i tebi i nju. za 10 minuta brzo. I tebi i nju isterujem i neće da dođeš niti u kuću. Upozovem malo. Kopiraju moju kuću ne može da bude. Jel ti jasno? Mihajlo ništa, idi po nju i kaže da sam uzora što vam spremim. I ko se presprema, ona se spremila. A ja se Alinu gospođo obukla. Ja malo se do tebe da budem šik. Ona se Šta, doterala. pogrešila, ti odmah sve, nemoj na nju što što rekla ću tu ubiti. Hoće, ja na nju moram da to da Pogrešila, ona kažem. može tražila delo. Ja na nju. Delo je tražila. Ona bi rekla kuda je Zoća ili Trajko ili Starac ili bilo kako. Trajko, a ona vika Ti sve mi shvataš, treba. sve shvataš ovdje. Ozbiljno, pa ozbiljno te tražila, ne, ja ne lažem. Sram te bilo, domaćin čovek. Golem si domaćin, je balo majku. Imaš dve decu ti, ovdje kad žene te traže po kuću. Sramota. Stefana, smiri se. Sad ću vikam Stefana. Smiri se. Gledaj. Zorane, da ti kažem jednu stvar. U našu kuću ovdje hoće da bude kopljeraj. Tako je, ovaj naš unuk otiša je o nama i dogovorio se s neku žensku da dođe ovdje kada ga traži. Ženska ulazi na vrata, treba mi Stefan. Šta će ti Stefan? Pa on mi naručio da dođem ovdje pri njega. Švolerašni jedan. Rekao nema ga Stefan, kako Stefana tražiš? Pluznem otku, rekao glavu da ti racepim. I
Šta da radim ja с njega? Kaži mi ti mene. Ne znam ja stvarno ne znam. Ne znam ko da radim s njega. Pa šta ću da radim, neću u kuću kako je raj. Ima ženu, ima decu, on ti mi dovodi ovdeka šmolerke sa crvenu naranđastu kosu. Znaš li kakva je uvrtena kosa? Svilena kosa, srebrna, znaš li šta je? Kakvi? Ja to i ne podržavam, neka se go vodi tamo u Vlasinu. Vodi u Vlasinu sad na ovaj stud. Pa Ne. ne stu tamo na Vlasinu, na jezero. Pa neka go vodi tamo. Tamo. Neka go vodi tamo i neka mu plati u hotel gospodin. A ne ovdeka da pravi urrebes i da pravi cirkus. Da mi se komšije smeju ovdeka dodi nekva želetina. Će ga traži. To je da mu kažeš kad dođe. Nemoj da mu ćutiš. Ja mu ne ćutim ništa. Ja ti kazujem, ti će da biješ te banje. Ako ga ti podržavaš i ti si takav, ti ne si bolj ništa od njega. Će da ti ja tebe kažem. Ja ti kazujem, kad dođe da mu kažeš nemoj da ga podržavaš. U sve si ga podržaja, u toj ne možeš da ga podržiš. Još pa če gospodin, ne smem da kazujem na Anju. Pa ja neću da se krijem od Anju, pa ne znam šta da je. A on kako hoće, tako neka raboti. Samo neka dođe on.